Dobar dan, pratite Među nama i uživo smo na ulicama glavnog grada. Pratimo protest Srbija protiv nasilja. Idemo odmah do naše Marije Čanković koja je ispred Skupštine Srbije. Marija, da li se neko obratio okupljanima i gde se trenutno nalazite? Obratila se Ines Ivošević, devojka iz Novog Sada, koja je ponovila zahteve ovih protesta, ali je isto tako ponovila i ono što se desilo u Novom Sadu pre dva dana, kada je ubijena devojka, 17. žrtva porodičnog nasilja od početka godine. Kada je ona to ponovila, pozvala je ljude da ovde ispred platoa Narodne skupštine polako krenu kneza Miloša do Gazele. Mi smo ovde gde se ona obraćala ostali da biste imali bolji uvid u to koliko ljudi se ovde okupilo ispred platoa Narodne skupštine, a ja sam svoju sagovornicu koju sam srela u ovoj masi zamolila da ide sa mnom i da nam objasni zbog čega je došla. Reč je o Jeleni Mihajlović iz Pećinaca. Jelena, ti si takođe ovde, da kažem, iz Pećinaca među prvima stigla. Vidimo koliko se ljudi okupilo. Koji je glavni razlog zbog kojeg si ti došla danas u centar? Ja sam ovde došla iz jednog razloga, da kažem, stop nasilju nad decom i stop diskriminaciji dece. Moje dete sa 4 godine diskriminisano, to će na nju ostaviti psihološki trag, ona je dete već sad, ako je sa 4 godine diskriminisana, to će na nju da ostavi trag. Došla sam da kažem da svi mi trebamo da izađemo i da odbranimo našu decu. Povodom svega što se desilo, znamo koji je glavni uzrok ovog ovde okupljanja. Ti si planirala, sreli smo i Nikolu Mažića, takođe poljoprivrednika iz Pećinaca. Vidim da je dosta vas došlo. Došlo je dosta nas, skupili smo se da damo podršku. Ovo je nešto nezapamćeno što Srbija nikad nije doživela do sada. Malo čas sam pitala sagovornicu, sada ću tebe to isto pitati. Čim ste došli, sigurno se nadate da će nešto biti bolje. Ali da li su realna očekivanja? Šta misliš? Čuli smo sve zahteve malo čas i od Ine Simočević. Ja se nadam da su očekivanja, da moja su očekivanja da će se nešto mora promeniti. Jer ovo je bila kap koja je prelila čašu. I ovo se više ne može ni trpiti, niti želimo da trpimo. Protesti su mirni? Protesti su mirni, sve protiče u najboljem redu. Hvala najlepše, Jelena, na ovom uključenju. Mi svakako ostajemo. Evo, trenutno se nalazimo u ulici Kneza Miloša. Polako se krećemo i mi, kao i kolona. Danilo, čuli smo moju sagovornicu iz Pećinaca, Jelenu Milošević. Tako da se čujemo i kasnije, vrlo uskoro. Možete videti u kadru iza mene koliko je ljudi u parku i koliko ljudi polako kreće do Gazele. A svakako i tamo su naše kolege koje će vas o svemu izveštavati. Marija, ostajemo mi slikom uživo, sve vreme smo slikom u centru grada. Meni su stigli moji naredni gosti, sagovornici, Nebojša Vladisavljević sa Fakulteta političkih nauka i Ranko Piljanin, glavni urednik novina Nova. Hvala vam što ste moji gosti ovog petka. I pratimo sada sliku uživo i negde što je prvi komentar i složit će se i oni koji su pratili proteste u ponedeljak, da je više ljudi prema procenama. Da li vas je iznenadio taj to da ima danas više ljudi, uprkos i vremenu, kako je bilo danas, pominjalo se i to, da li su lenji ljudi da izađu dok je jak vetar, kiša u Beogradu? Pa evo, razvedrilo se. Pa i prošlog, Boga mi, ponedeljka je počelo ovaj kišovito dan, pa se razvedrilo. Ne znam da li je više, dok to gospodin predsjednik ne prebroji, on je najvalidni, on je, kako se to zove, brojač protestanata. Šalim se, pa bolje sad meriti uopšte, to je postalo sad merna jedinica nenormalnosti. On preti mitingom koji će biti brojni. Poenta je u onome zbog čega se ljudi okupljaju i jedni i ovi sledeći 26. maja. Dakle, ja se samo nadam da će sve proteći u najboljem redu, što kažu ljudi. Povod je ovo što je ova žena sad rekla iz Pećinaca, da se ovo više ne može trpiti. I mislim da je najbolje sažela celu situaciju zbog čega su ovi ljudi danas na ulicama, zbog čega šetaju do mosta Gazele i zbog čega Srbija mora da stane. Danas je gospodin predsednik govorio, manipulišući naravno javnošću, kako je poenta da Srbija ide napred, a ne da stane. I to je izgovorio čovek koji je učinio sve da blokira celu državu koja zapravo ide samo u pravcu u kome on želi. I to valjda smatra poželjnim kretanjem.
Dakle, došlo je stani pani ili kako su to ranije govorili, doterali smo cara do duvara. Slažete li se, gospodine Vladisavljeviću, da je to sad trenutak stani pani, doterali cara do duvara? I kako vi gledate na proteste i od ponedeljka i ove danas? Ono što je... Ja samo izvinjavam za trenutak, idemo odmah uživo do našeg Marka Novičića koji se nalazi u Kneza Miloša. I to je upravo slika koju sada vidimo. Kolona reka demonstranata krenula je od Skupštine Srbije kroz Kneza Miloša. Sve to prati uživo na terenu naš Marko Novičić. Marko, nadam se da me čuješ. I šta se trenutno dešava? Rekli smo pre nekih 20 minuta zatvoren je, za saobraćaj je zatvorena taj deo glavnog grada. Gde si ti sada, na kojoj poziciji? Danilo, mi se trenutno nalazimo ovde kod Ministarstva spoljnih poslova i koliko ja mogu da vidim, gore na vrhu ulice, dakle kod Londona, nalazi se masa ljudi, tu i dalje teče saobraćaj kroz Kralja Milana i tako je bilo i na prošlom protestu, koliko sam ja mogao da vidim, dakle bio je sličan princip, policija je držala ljude do jednog trenutka, u tom momentu kada se zatvori saobraćaj, tek onda se ta reka ljudi nastavi da se spušta ovde ka vladi Srbije preko puta koje se i mi nalazimo, koliko vidim. Dakle, ljudi gore i dalje stoje i evo, tek ovog trenutka se faktički zatvaraju ove dve trake koje vode ovde ka zgradi vlade Srbije, dok je Nemanjina ulica i dalje prohodna, odnosno kroz nju automobili između Savskog trga i Slavije i dalje mogu da se kreću, ali ja pretpostavljam da će u roku od nekih 5 ili 6 minuta ovde već biti prava gužva. Barem je to bilo iskustvo koje smo imali tokom prethodnog protesta, kada je ovo mesto negde bilo stecište ljudi koji su dolazili sa svih strana i iz različitih ulica, budući da je gužva bila velika, vidjet ćemo kako će se sada spuštati, ali koliko ja vidim, evo sada masa je krenula i nalaze se negde kod Londona, tako da pretpostavljam da će uskoro biti i na ovoj lokaciji. Hvala ti, najlepše bio naš Marko Novičić. Još uvek je veliki broj ljudi i ispred Skupštine Srbije. Kao što ste vidjeli, krenula je kolona demonstranata. I sad, gospodine Vladisavljeviću, izvinjavam se što sam vas ovaj prekinuo na trenutak. Kako vi gledate na sve ono što se dešavalo i u ponedeljak i danas? Tokom cijelog dana se pričalo o tome koliko će ljudi biti na protestu. I kao što kaže gospodin Pivljani, nekako smo upali svi u tu igricu, taj sport, da se prebrojavamo. Da, ovaj prvi protest u ponedeljak. Čini mi se da je imao više komemorativna obeležja. Ljudi su osetili potrebu da izađu i da na neki način izraze saosećanje sa porodicama žrtava i generalno da izraže svoju potresenost događajima od prošle nedelje. I u tom smislu meni se čini da ti protesti ili samo okupljanje, a ne protest, liče više na događaje, recimo, neposredno posle ubistva premijera Đinđića ili povodom obeležavanja godišnjice ubistva Olivera Ivanovića. Znači, imaju taj komemorativni element, a tek u drugom planu jesu ovi zahtevi koji se odnose neposredno, jel tako, na odgovornost vlasti. A šta mislite o zahtevima? I o tome se dosta govori. Da li su na mestu ovaj zahtev? Teško je u jednom tom trenutku, znači kada su svi pomalo potreseni, kada imate veliki broj raznorodnih organizatora skupa, dogovoriti se oko ključnih zahteva. Oni na neki način imaju smisla. To je pozivna odgovornost ključnih ličnosti u bezbednostnom sektoru. Znači, to su pojedinci koji su godinama na ključnim funkcijama u tom sektoru, mada ne nužno novima na kojima su sada. Imate pominjanje odgovornosti članova REM-a, pošto očigledno već godinama ne rade svoj posao. I to jeste na neki način simbolički zahtev. Naravno, ne treba imati nikakvih iluzija da čak iako se ti zahtevi ostvare, što bi bio neki uspeh, jel tako, jer bi se pokazalo da ipak nosioci bitnih funkcija moraju da osjećaju odgovornost za činjenje i nečinjenje kad je reč o ključnim pitanjima, ali ipak dugoročno pretpostavljam da se ništa bitno ne bi ni promenilo, zato što ovakva vlast koja već godinama funkcioniše na jedan autoritaran način, verovatno bi postavila slične ljude. Ne ljude koji to zaslužuju po svojim stručnim kvalifikacijama, radnom iskustvu, sopstvenoj savesti, već po tome što su politički i lično lojalni vrhu vladajuće stranke. Tako da
dugoročno posmatrano, bojim se da se ništa tu bitno neće promeniti. Vidimo sada u centru grada na raskrsnici kod Londona. Smo videli sliku koliko ne grešimo automobila koji pokušava da prođe. Gospodine Piljan, prošlog ponedeljka nije bilo policije koja je kontrolisala saobraćaj. Danas vidimo malo drugačija situacija. Plašite li se možda nekih provokacija danas? Ono što kažu reporteri, ne vide ni jedno stranačko obeležje. Videli smo neke od transparenata, nećemo 100 evra, hoćemo budućnost, zajednica, a ne utakmica. Pa mislim da ako ima još malo pameti, ako je negde ostalo, niko ne bi danas potezao represivne mere protiv ovih ljudi. Evo, gospodin profesor je rekao dobru stvar za poziv na odgovornost ključnih ljudi. Ja bih rekao da je ovo protest protiv nenormalnosti, protiv nečega što živimo 30 godina. Nije samo, ovo je krešendo jedne socijalne patologije koju živimo od 88. godine kako je došao Slobodan Milošević na vlast. Sa malim, ne mogu amnestirati ni Demokratsku stranku, jer tu je bilo i lopova, i utilitaraca, i ljudi koji su zarad sobstvenog interesa upustili zemlju. Imali su šansu da nešto urade, da nešto promene. Da ne govorimo o propuštenoj šansi 5. oktobra da se ovi koji su sada na vlasti, koji su se vratili samo sa pauzom od nekoliko godine, budu lustrirani, koliko god to zvučalo jeretički ili... To je trebalo uraditi, definitivno. To sada vidimo. I nadam se da posle ovoga, kad se ova igranka završi, a nadam se da će se završiti na najbezbolniji mogući način, da će ovaj narod toliko zrenuti da ne dozvoli takvim, da kažem, klinačkim jezikom, likovima, da se ponovo ikada uspentraju na vlast. Tu ne mislim samo na Vučića, na Šešelja koji to radi iz pozadine, mislim i na socijaliste koji samo 2 godine nisu bili na vlasti i mislim na celu tu kohortu koji su uzeli sebi za pravo da 30 godina budu političari, da ništa drugo ne rade. Da naprave bukvalno posao, profesiju i biznis od toga i pritom da je cela jedna država ulog u njihovo... Nekima je to jedini posao. Jedini posao, to je jedini posao i gospodina predsjednika, to je jedini posao Ivice Dačića. Oni ništa bazično iz svoje profesije nikad nisu radili, ništa novo neću reći, samo ću se ponavljati. Dakle, da se sa tom praksom prestane. I sada idemo mi, ostajte vi sa mnom, idemo mi sada uživo ponovo slikom do našeg Marka Novičića. Marko, šta se trenutno dešava? Ja sam samo dužan informaciju. Gledamo sve vreme kako se kreće kolona demonstranata, ali i dalje, prema informacijama naših reportera, i dalje veliki, veliki broj ljudi i ispred Skupštine Srbije. Marko? Da, to je negde i moj utisak da je ovo samo zapravo negde, kako bi rekli, vrh ledenog brega ili početak kolone koju ćemo tek videti. Vidimo i ovaj kamion koji se nalazi u pozadini. Pretpostavljamo da je to negde formalni početak kolone, ali jedan veliki broj ljudi već je stigao ovde do raskrsnice kod vlade Srbije. Dakle, kao što sam i malo pre rekao, trebalo im je manje od 5 minuta od gore od Pionirskog parka i za sada to već zaista jedna poprilično nepregledna kolona. Ja ću u narednim minutima pokušati da razgovaram i sa nekim od predstavnika opozicije koji su formalni organizatori ovoga skupa i da ih pitam upravo u vezi sa zahtevima koji su postavljeni, a od kojih su neki, kako vidimo, će biti ispunjeni ili barem bi trebalo da budu ispunjeni prema onome što je najavio predsjednik Skupštine Vladimir Orlić. Ali dakle, sada se ovde polako pravi gužva i sada se tek zapravo zaustavlja u potpunosti Nemanjina ulica kako bi ova kolona mogla da nastavi dalje svojim planiranim tokom prema Gazeli. Hvala ti. Najlepše je bio ovo naš Marko Novičić. Profesore, mislite li da ovi protesti mogu nešto da urade? Ili će se ova energija rasplinuti u nedeljama pred nama do tog 26. maja? To zavisi naravno od broja građana koji budu izlazili na proteste i od njihove posvećenosti da istraju u svojim zahtevima. A da li zavisi i od opozicije kako će kanalisati tu energiju? Pa naravno, artikulacija zahteva je uvek bitna i naravno organizacioni kapaciteti opozicije da kanališu i pojačaju, da daju podršku građanima u izlasku na proteste, znači ne samo u Beogradu, ne samo u Novom Sadu, već širom zemlje. Da li mogu da opstanu? To ćemo videti
Ono što smo naučili u poslednjih nekoliko godina, a imamo iskustva iz 90. godina, kada smo također živjeli u jednom autoritarnom kontekstu Miloševićeve vladavine, jeste da ovakve vlasti, autoritarne vlasti, isključivo reaguju na pritisak. Kada imate legitimnu, opravdanu kritiku vlasti od strane opozicije, od kritičke javnosti, oni to omalovažavaju, ignorišu ili vrše pritiske. Tek kada veliki broj građana izađe na ulice, kada pokaže svoju posvećenost borbi protiv autoritarizma, tek tada imate koncesije. Evo i sada. Ne bi sednica Narodne skupštine za raspravu o ovim ključnim pitanjima bila zakazana da nije bilo ovog pritiska. Setite se protesta oko eksploatacije litijuma, oko Rio Tinta. Da nije bilo pritiska građana, blokade, ne bi bilo povlačenja te politike, bar privremenog. Setite se onih protesta od ranije, 90-ih. Milošević je zakazivao vanredne izbore pod pritiskom velikih protesta ili priznavao izbornu pobedu građana, recimo, na lokalnim izborima 96. Ste pomenuli lokalne izbore, gospodine Piljanin. Vidite li ovde potencijal da se ovi protesti razliju i na Srbiju? Imali smo juče proteste u Novom Sadu, u ovoj nedelji u Nišu. Nišlije i nisu zadovoljne brojem ljudi koji je izašao. Trenutno, dok mi pričamo, je spontano okupljanje i u Užicu. Pre nego što odgovorim na ili da projektujem to što ste me vi pitali, ja bih rekao da je ovo, vidim, Srbija protiv nasilja, zapravo Srbija protiv nenormalnosti. Ja to tako vidim. Da, i računam da narod ostali koji nije izašao i koji ne razume, shvati o čemu se ovde radi. Dakle, nije ovo jedan protest. Ovo je, ne znam nija koji po redu, za tri decenije. Mi živimo, nama se stalno politika izliva na ulice. Dakle, samo zato što je neko, juče Milošević, danas Vučić, blokirao institucije ove zemlje. Dakle, o svemu ovome se moglo raspravljati u Skupštini, da se raspravljalo u Skupštini, ne bi bilo protesta, je li tako? Dakle, oni su to odbijali, da su normalni ljudi na vlasti podneli bi ostavke po makar iz moralnog čina, kao što je to uradio gospodin Ružić, doduše sa nekim malim kašnjenjem, ne bi bilo ovoga. Dakle, meni je već dojadilo da gledam, ne pozivam ja da ljudi ne izlaze, nego je muka da shvati narod da se ne može više rešavati, da dovodimo sebe u situaciju da samo ovako možemo da vodimo politiku i da stalno ustanovljamo vladare koje ćemo skidati time što će 100.000 ili 200 ili pola miliona izaći na ulicu. To je nezreo narod koji je dozvolio da na takav način mu se vodi politika i da ustanovljava vlast koja se samo na taj način može da skloni. Da, idemo mi sada uživo slikom i među demonstrante. Đorđe Mijailović, Željko Veljković, Marko Novičić su na terenu. Idemo mi prvo do našeg Đorđa. Đorđe, ti se nalaziš sada ispred Skupštine Srbije, ukoliko ne grešim. Koliko ljudi je i dalje ispred Skupštine Srbije? Mi dok razgovaramo ovdje u studiju pratimo i snimke iz Kneza Miloša. Reka ljudi trenutno u Kneza Miloša. Kakva je situacija ispred Skupštine? Nadam se da popolno me čujete. Dakle, ja se još uvek nalazim ispred Skupštine Srbije, dakle, na nekih 45 minuta od početka protesta. Postoje ljudi koji još uvek nisu krenuli. Dakle, kolona se jako slabo pokreće ka Kneza Miloša, a dosta ljudi, sad ja ne bih licitirao koliko je još uvek ostalo ispred Skupštine, ali ja ću sad pokušati da okrenem kameru, dakle, da vidite kako to izgleda. Ispred Skupštine još uvek se nalaze ljudi i najveće zagušenje je dakle ovde pri prilasku ulici Kneza Miloša. Ja sam primetio da se to desilo zato što su ljudi bili okupljeni, dakle, oko čitave ove raskrsnice i onda kada je krenula kolona, pa sigurno nekih 20 minuta, ja koji sam bio sa desne strane Skupštine, nisam uopšte krenuo, dakle, u ovu protestnu šetnju. Kažem, i dalje... Tebe nadam se da me čuješ sada u gužvi. Đorđe, kako je izgledalo sve to ispred Skupštine Srbije? Da li je bilo naznaka možda
i nekih incidenata. Šta kažu građani koji su se okupili danas? Koje si komentare mogao da čuješ? Nisam te baš najbolje čuo, možeš mi molim te ponoviti. Šta kažu ljudi sa kojima si bio ispred Skupštine Srbije? Zbog čega su oni izašli ovog petka? Šta im je glavni motiv? Evo, čini mi se da, kao i što je bilo situacija i u ponedeljak, ista situacija je i danas. Ljudi su izašli pre svega zato što im je žao dece i kao što se moglo čuti na početku protesta, ako uspemo da spasimo još jednu školu i još jedno dete, onda je misija uspela. Ono što moram priznati da je ista situacija kao i u ponedeljak, ljudi u miru i polako učestvuju u ovoj šetni. Ja čak nisam ni jednog momenta čuo ni pištaljke, ni neke trube. Dakle, samo kada su pročitani razlozi zbog kojih se i danas okuplja ljudi ispred Skupštine, dakle, nekoliko puta se moglo čuti ua. Inače, sve ostalo protiče u jako mirnom tonu. Čak Đorđe, mislim naš, da... izvini, Đorđe, idemo mi sad odmah slikom uživo do našeg Marka Novičića, koji se nalazi u blizini vlade Srbije. Marko, tvoj sagovornik je sada Aleksandar Jovanović Ćuta. Narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta je ovde kraj mene, jedan od organizatora protesta. Gospodine Jovanoviću, kažite mi, evo, čuli smo danas da je od gospodina Orlića da će jedan deo zahteva koji ste postavili biti prihvaćen, da ćemo imati sednicu Skupštine u četvrtak. Kako to komentarišete, je li to ono što ste tražili? Dakle, da ste videli danas Orlića, ne bi verovali da je to on. Znači, čovjek je pristao na sve. Dakle, vrlo dobro znaju. Bolje da odu sami, ministar Gašić, Vulin, ta Zekićka, da zustave emitovanje onih otrova sa Pinka i Happy-a, nego da to radimo na ulici. Dakle, zahtevi koji su isporučeni, ovo je drugi koji je prihvaćen, u okviru tog drugog su promatene svi zahtevi, ajde da vidimo, u četvrtak treba se održi ta sednica, to neće dugo trajati, to će trajati do petka, dakle, imaju rok do petka da ispune sve što će se doneti kao odluke na toj skupštini. Ako to ne urade, pozvat ćemo celu Srbiju dođu u Beograd. Kako protiče današnji protest? Postoje navodi da će biti još jednog sutra. Da li je to istina? O tome ćemo odlučiti kad dođemo na Gazelu. Ovo je mnogo ljudi. Ono što sam primetio ovde je da ovo je i Vacić, kako se zove, Miša Vacić. Tu se motao, tu oko šetalice. Ja pozivam sve koji ubacuju takve. Isto i ove koje Milovana Brkića njemu slične. Takve pretnje, ti ljudi koji su došli ovde da bilo kome prete, nisu dobro došli na ovim protestima. Ne želimo ih ovde. Znači, ovo je miran protest. Svako ko misli da ovde nekome preti, nije mu ovde mesto. Da sam kratko, vaša procena, više ljudi nego prošli put ili ne? Ne znam, mnogo ljudi. Hvala vam najlepše. Narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta govorio je za našu televiziju. Dakle, kao što možete da vidite, ja ne znam šta bih vam drugo rekao, osim da se kraj ove kolone zapravo i ne vidi. I evo, usput dobijamo i mnogo pohvala, mnogo se ljudi javilo našoj ekipi ovako u prolazu. Sada zaista jedna kolona ljudi prolazi i koliko sada možemo da čujemo, čuje se jedan aplauz. Ne znam tačno kome je namenjen, ali nije tiho kao na prošlom protestu, to je sigurno. Hvala ti najlepše. Bio ispred vlade Srbije naš Marko Novičić. Mi nastavljamo razgovor u studiju. Gospodin Pivljanin, sada čujemo od poslanika Jovanovića pominjanje nekakvog sutrašnjeg protesta. Ono što je ovaj današnji razlikuje od prethodnog jeste to blokiranje Gazele. I ljudi koji izlaze danas na proteste izrazili su svoje neslaganje, hajde tako kažemo, putem društvenih mreža, zašto blokiramo Gazelu. Kako vi tumačite tu odluku opozicionih stranaka da i na taj način iskažu proteste danas? Pa nisam baš vas dobro razumeo. Blokada, odluka za blokadom Gazele danas. Pa to je samo jedan stepen više da se da na ozbiljnosti ovoj situaciji, odnosno da se izvrši veći pritisak. Da se da do znanja vlastima da se misli ozbiljno i da ima kapacitet i snaga naroda da to uradi. Ne bih ja... Opozicija je prvi put se zrelo ponela po meni u ovim protestima. Jer Aleksandar Vučić, odnosno režim njegov, ne može reći danas ovde da su to pristalice opozicije. Najmanje je verovatno pristalica opozicije. Da opozicija ima ovoliko pristalica, bila bi na vlasti. Ne bi vladala srpska
autobuska stranka. Tako da mislim da je ovo poruka otrežnjenja vlastima. Koliko sam razumeo gospodina Jovanovića, da je Orlić, predsednik Skupštine, pristao, po znacima navoda, ako to nije manevar telom, na neke ustupke. Nisam tačno razumeo koje, da li će to biti podnete ostavke. Dakle, jasno su postavljeni uslovi, odnosno zahtevi. I koliko sam ja razumeo, sledeći petak je, jel tako? On je rekao, pominjao je petak. Petak, da nam smo sada čuli od Marka i sutrašnji dan. Za subotu, ne znam, zaista, niti sam upućen, niti pitanje. Samo kako se ovo, koliko danas vidim, ako mogu da kažem, taj izraz impresivno da je narod odgovorio i drago mi je. Ne zato što to govorim kao neki, uslovno rečeno, protivnik ovog režima, nego upravo iz razloga o osvešćenosti naroda da su shvatili dokle je stvar došla i da su odgovorili zadatku i ponosan sam na naše Beograđane što su izašli danas u ovolikom broju. Sad vidite li kao mogući scenario i ispunjenje većine zahteva i da na taj način se negde primiri situacija? Pa mislim da je vreme, ne dam Gašića, ne dam Lončara, ne dam Zadrugu prošlo kod Aleksandra Vučića, da će sada morati redom da daje, jer je sve te ešalone brzo će doći do sebe samoga. Tako da će morati da žrtvuje neke pione, a ovi ljudi jesu pioni u njegovom režimu, u njegovoj vlasti. Na koji će način to uraditi, na koji će način to opravdati i predstaviti, u tome majstora ima i svoje marketinške gurue, pa će to već obrazložiti narednih dana, ali mislim da će nešto morati da uradi. I da mu je pametnije da to uradi. Da, sada ćemo, očekujemo javljanje reportera. Profesore, slažete li se da je prošlo to vreme, ne dam Gašića, ne dam Lončara? To je veliko pitanje. Nisam baš siguran jer očigledno se situacija zaoštrava. Vidjet ćemo koliko će protesti trajati, koliko će ljudi biti, koliko će protestanti biti istrajni. Svakako će biti nekih koncesija. Već smo imali koncesije na neki način. Kada je reč o zakazivanju sednice Skupštine, imali smo i ostavku ministra prosvete. Očigledno on nije baš bio raspoložen da je dan na početku, ipak je kasnije dao i to u najavi onog prvog protesta. Međutim, ja se bojim da kada je reč o ovim zahtevima, kao što je oduzimanje licence Pinku i Happy-u, mislim da od toga nema ništa, jer za ovaj režim, za ovakvu vrstu novog autoritarizma koji počiva na selektivnoj represiji i manipulaciji, pre svega medijskoj, te televizije su važniji izvor moći i instrument nego što je to Ministarstvo odbrane i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Tako da mislim da će se tu braniti do kraja. I razgovarat ćemo mi sada... Da, ja sam rekao, pomenuo sam ove pione. Naravno, složio bih se sa profesorom, on je... Cela stubovi njegove vlasti jeste medijska manipulacija i to će tek onda doći nared ta sejališta mržnje. Danas je televizija Pink emitovala neke proteste sa vrlo tendencioznim foršpanom preko njih, takozvani ekolozi protiv vlasti, nemam pojme šta su sve radili. Znači, spinovali su danas, radili su ono što nije uopšte posao medija, dakle, nisu informisali, nego su se bavili propagandom. I sad upravo o informisanju i izveštavanju. I to je poslednji ešalon odbrane ove vlasti. Pričam upravo sad o nastavku i o izveštavanju. Pridružuje nam se uskoro kolega iz Nina Zoran Preradović, ali idemo mi sada i uživo do naših reportera Marka Novičića i Željka Veljkovića. Nadam se da smo uspostavili signal. Idemo prvo do Marka. Marko, gde se ti trenutno nalaziš i do kog dela grada je stigla kolona demonstranata? Mi smo se sada pomerili možda Danilo nekih 50 metara, ali mi smo se sve tek sada uključili u ovu kolonu. Zaista ogroman je broj ljudi i koliko ja gore mogu da vidim, kolona je i dalje vrlo gusta, skroz do Pionirskog parka i nekih 100 ili 200 metara napred. Evo, ovde su momci, da vas pitam. Dobar dan, čao. U čega ste danas ovde? Pa, slažemo zahteve koje je protestna grupa iznela i hoćemo da pozdravimo sve učenike Prve Beogradske gimnazije i njihove zahteve. Čiji smo mi bivši đaci, tako da... Slažemo se s njima. Idete da učestvujete u blokadi Gazele. Da, naravno, do kraja. Do kraja. Kažete mi, ste li bili na prošlom protestu? Da, jesmo, da. U odnosu na prošli, kako vam se čini način na koji se protest odvija u smislu? Prošli put je možda bilo tiše i kolika je... Evo, stanite, gospodine, pa da vi kažete posle. I koliko je, je li više ljudi nego prošli? Pa, delo je za sada stvarno da je baš više ljudi. Da, dosta više ljudi, a šetnja protiče dalje u
mirnom toku. Hvala, momci. Evo i gospodine želeo nešto da kaže. Dobar dan, kaži. I sa dva veštačka kuka sam došao, jer ovo je više neizdržljivo. Znači, izdržljivije je doći sa dva veštačka kuka? Izdržljivije je ovo izdržati. Dobro, kako komentarišite generalno skup, način na koji on protiče? Dostojanstveno, lepo i onako kako smo mi Srbi navikli, uvek smo bili takvi. Jel idete do kraja gazele sa dva veštačka kuka? Sa dva veštačka kuka do kraja, do Šapca pravo. Pozdrav svima. Pozdrav i vama, hvala najlepše. I sledeći put će nas biti još ovoliko. Eto, vidite, da, i danas su većinom ljudi raspoloženi da govore za našu televiziju i vlada jedna, rekao bih, možda bolja atmosfera u smislu vedrija u odnosu na prošli protest. Svakako je manje tiho, mi nastavljamo da koračamo sa masom, pa čujemo se uskoro, Danilo. Hvala ti, najlepše je bio ovo naš Marko Novičić. Idemo mi sada uživo slikom i do naše Jelene Kikić. Jelena, na kojoj se poziciji ti nalaziš? Danilo, ja se nalazim na kraju Kneza Miloša ulice. Upravo pre nepun minut saobraćajna policija, odnosno dvojica na motorima su izašla i upravo se priprema za ustavljanje saobraćaja u Kneza Miloša ulici. Pretpostavljam da možete da vidite iza mojih leđa reku ljudi koja je krenula, dakle, sa platoa ispred Skupštine i sada se spušta kroz Kneza Miloša ulicu, odnosno putem Kneza Miloša ulice ka Mostarskoj petlji na putu ka Gazeli. Za sada još malo saobraćaja ima, dosta ljudi sa strane i svakako se očekuje da u vrlo kratkom roku svi ovi ljudi dođu do mesta gde bi trebalo, dakle, da se krene u blokadu Gazele. Kao što su organizatori najavili, blokada bi trebalo da traje dva sata, sve zavisi, dakle, od energije i od raspoloženja učesnika. Nije lako, košava jako duva, dosta je neprijatno vreme, ali očigledno energije za sada ima, kao i dovoljno ljudi u ovom trenutku. Za razliku od ljudi, policiju ne možemo da vidimo bar u nekom većem broju, niti da reguliše saobraćaj, niti da sprečava ili zaustavlja kolonu koja je krenula ka Gazeli i Mostarskoj petlji. Hvala ti. Najlepše, idemo mi sada slikom i do našeg Željka Veljkovića. Željko, kakva je situacija kod tebe? Da li si uspio da porazgovaraš sa nekim od demonstranata danas na ulicama? Pa ja se nalazim zapravo između Marka Novičića i Jelene Kikić na uglu Kneza Miloša i Višegradske. I ono što mi je zanimljivo jeste da niko nije zatvorio saobraćaj. Dakle, policija koja je tu sve vreme nije u potpunosti zatvorila saobraćaj. Evo ja sad ako ovde izađem, može da me pregazi automobil koji kroz Kneza Miloša skreće u Višegradsku, a kao što vidimo, od ozgo dolazi ta masa ljudi koja je sada u Kneza Miloša. Dakle, saobraćaj će se ovde očigledno zatvoriti spontano ovako, tako što će neko od nas izaći na ulicu ili ćemo sačekati demonstrante, odnosno one koji protestuju, da dođu. To se čini kao pomalo namera policije možda da ovo sve izgleda ovako, pa ne baš ni bezbedno, jer se ja sada nalazim između dve trake, u njima su automobili, ovde Višegradska ulica prolazi. Ovi ljudi oko mene, oni su nekako prethodnica kolone, među njima je mnogo i novinara, ne možete da prođete sada, među njima je mnogo novinara, a ono čelo kolone tek treba da stigne kod nas, ono je još uvek negde između kolege Marka Novičića i mene. Možda i da pitam nekoga nešto, ali da vidimo, teško je ovde sad naći nekoga ko nije novinar, jer su uglavnom novinari među onima koje vidimo. Pričat ćemo posle s ljudima, ali mislim da moram da se pomerim, jer ne znam kuda će ovi ljudi koje policija pušta da prođu. Dragi Željko, hajde ti na trotoar. Dragi Željko, hajde ti na trotoar. Ponovo, što je sigurno, sigurno. Idemo mi sada kratko i do Marije Čanković. Poslednji put kad smo videli, bila je na onom kamionu koji je krenuo od Skupštine Srbije ka vladi Srbije, pa posle verovatno i ka mostu Gazela. Gde se sada nalaziš, Marija? Marija? Danilo, nalazimo se, pa ja bih rekla, na 3 do 4 ulice od Gazela, ovde u ulici Kneza Miloša.
možete videti kakva je situacija uskoro, jer smo mi baš došli ispred čela kolone da biste mogli da imate pravu sliku koliki je zaista broj ljudi ovde okupljen i da se kolona polako kreće do Gazele. Mislim da, pa čini mi se otprilike za nekih desetak minuta da smo do tamo. Ja sam ovde pored kamiona sišla da biste mogli da imate bolji uvid u sliku. Evo, mogu i da pitam ljude zbog čega su se okupili, samo da vidimo da li ću uspeti da dođem, jer je snimatelj i dalje na kamionu. Samo da vidimo glavni razlog okupljanja. Zbog čega ste došli, izvolite. Zbog čega smo došli? Tako je, glavni razlog. Da ne vidimo leđa ovom idiotu, a na prvo mesto da se REM ugasi, ne da se ugasi, da se promeni Pink na drugom, Happy na trećem i tako redom. Očekujete li, verujem da se nadate da će biti odziva? Pa pogledajte, London se ne vidi od ljudi koliko ima. Vidite, gde smo do autoputa došli, pa neko on večeras prebroji, verovatno će imati na Pinku informaciju. A ovo može da vidi. Očekujete da će biti ispunjenja zahteva? Ne znam što da kažem, ali naše je da radimo na tome. Vi radite. Da. Hvala vam najlepše na ovom uključenju. Ja se nadam da me vidite, pošto sam ja ovdje baš u masi. Danilo, nisam sigurna, ali se nadam da ste čuli i mog sagovornika i da vidite koliki je zaista broj ljudi. Upravo je to razlog zbog čega smo došli ovdje ispred kolone, da možete zaista da pogledate kako cijela situacija u ovom trenutku izgleda. Mi se brzo krećemo polako, brzo se krećemo ka Gazeli. Mogu da kažem, to jest, znam da smo u ulici Kneza Miloša, ali koja je sledeća baš ulica, nisam sigurna, ali svakako Gazelu odavde vidim, tako da smo za nekih do 5 do 10 minuta tamo. Umeđu vremenu čujemo se i sa mojim drugim kolegama, a također ću ja razgovarati sa ljudima i tokom svog sledećeg uključenja. Danilo, čujemo se uskoro. Hvala ti najlepša, Marija. I videli smo te, Boga mi, a i čuli, to je sigurno. Bila je ovo naša Marija Čanković. Pridružio nam se u studiju među nama kolega novinar Nina Zoran Preradović. Gospodine Preradoviću, da li su vas iznenadile ove slike iz centra Beograda? Da li ste očekivali danas veći broj ljudi na ulicama u odnosu na ponedeljak? Dobroveče vama i vašim gledalcima. Pa, pravo da vam kažem, nisam znao šta da očekujem, ali kao građanin i kao otac prijatno sam iznenađen ovakvim odzivom. Znate kako, postoje događaji koji menjaju naš ugao gledanja, možda i naše živote. I možda, govoreći o tragedijama koje su se desile protekle nedelje, mi ništa nismo možda ni mogli da promenimo, ali smo mogli mnogo toga da razumemo ili bar da pokušamo da razumemo. Nažalost, to je ono što sam očekivao. Vlast je odgovorila uglavnom represijom, osim što čujem, evo, kao i Ranko, da je danas Orlić izašao sa tim nekim odgovorima gde je izlazi u susret opoziciji, ali ne verujem da će to ići do kraja. Čak ne verujem ni u ostavke Gašića i Vulina. Vidimo sad, izvinjavam se, upravo gledamo sliku uživo. Demonstranti su stigli i do mosta Gazela. Podsećam, najavljena je danas blokada na 2 sata. I sad mi vidimo ovu sliku. To hoću vas pitam, gospodine Preradović. Kažete, ugao gledanja je vrlo interesantan danas, ugao gledanja na RTS-u. Sada, ako prati RTS, može da igra slagalicu sa takmičarima. Na Pinku, na primjer, vidimo jednu fotografiju sa početka protesta. I to je to što vam mogu reći, što sam sad u kratkom pregledu medija video. Na N1 i na Novoj pratimo uživo. Da, to je takođe očekivano. Da, to nikoga nije iznenađio. Ne, nikoga ne iznenađio, jer ovaj režim počiva na poslušnom medijskom batleraju. Bez toga vrlo brzo bi Vučić pao. Hteo da se vratim na Gašića i Vulina i manipulaciju Vučićevu od pre par dana, gde je govoreći o tragediji, posebno u Ribnikaru, rekao da policija i BIA nemaju preventivni nego represivni karakter. Donekle mogu da se složim da policija ima represivni, ali ako bezbednostna informativna agencija nema preventivni karakter, onda je treba ukinuti. Zašto stoji u imenu informativna agencija?
Tako da sve što ovaj režim radi jeste u svrhu sopstvenog opstanka na vlasti i uz ono što je mene posebno pogodilo, uz vrlo malo saosećanja, da ne upotrebljavam izraz empatije, neshvatljivo je. Neshvatljivo je da niko, ni predsednica vlade, ni predsednik se ne pojave pored škole Ribnikar. Što se mene tiče, Ružićeva ostavka je data, kako reče Ranko, nešto sa zakašnjenjem, prikladnije bi bilo da je čitava vlada otišla. Ne zato što tražimo... Pa dobro, vidjet ćemo šta će se sačekati 27. maja. Pa šta će se desiti? Desit će se da Vučić povuče verovatno Marka Đurića iz Vašingtona da izigrava ono što je izigravala Ana Brnabić. To nije vlada, to je izvršno veće. Dakle, oni izvršavaju ono što im se kaže. E sad, da idemo mi sad ponovo slikom uživo. Naša Željko Veljković ima sagovornika. Željko, gde se nalaziš? Da li se promenila situacija kod tebe? Ono što je drugačije, što ja mogu da procenim, jeste nema više automobila. U istom trenutku vidimo i našu kameru na mostu Gazela. Ukoliko ne grešim, vidimo i da je zaustavljen saobraćaj na mostu Gazela. Željko, hajde prvo tebe da čujemo. Vidimo da imaš sagovornika. Nema više automobila, nema ko da me zgazi, to je dobro. A ono što je takođe u ovom trenutku dobro jeste da ovde još uvek nema vetra, ali sad kad izađemo ka Gazeli, proći ćemo kao Jelena Kikić koja tamo stoji već neko vreme i kod koje baš duva. Mi smo sada zapravo negde ispred kolone, zato je ova masa ovako retka, ko kad Pink broji, a sa mnom je Stefan Jovanović, narodni poslanik Narodne stranke. Stefane, danas ste u Skupštini imali sastanak sa Vladimirom Orlićem i nekako je bio mekši no obično. Apsolutno. Bio je sastanak šefova poslaničkih grupa vezanih za sednicu. Najavljena je sednica Skupštine za sledeću nedelju. To je jedan od zahteva ovih protesta i zahteva ljudi koji su danas na ulici opet u ogromnom broju se odazvali. Ja se nadam da će taj zahtev opozicije koji je podnet biti i ispunjen. Orlić je sada naravno mekši nego inače, jer ima desetine hiljada ljudi na ulici i nalaze se u jednoj dosta bezizlaznoj situaciji, jer evo i danas ljudi pokazuju ogromnu odlučnost da se neće odustati od ovih zahteva koji su vrlo jasni i nedvosmisleni, a vezani su za tragediju koja je snašla Srbiju u prethodnoj nedelji. Mi sada skrećemo iz Kneza Miloša zapravo ka Gazeli, to je onaj smer ka autoputu ka Zagrebu. Stefane, šta vam se čini? Vi kažete desetine hiljada, koliko će prebrojati predsednik, koliko Pink, kako vam ovo danas izgleda? Ako je u ponedeljak bilo 9.000, ali ima bar 9.200 sad? Pa ja stvarno ne bih licitirao sa njima brojkama, zato što je vrlo jasno da je zaista ogroman broj ljudi na ulicama Beograda i koji pokazuju jednu neverovatnu odlučnost. Ovo je zaista i vidite jedna gromoglasna tišina, da tako kažem, s obzirom da nema nikakvog ozvučenja, ničega. I prelazimo sad, Stefane, na Gazelu. Da. Zato što... Hvala ti najlepše i hvala tvom sagovorniku. Jelena, ti se nalaziš na mostu Gazela. Ono što vidimo iz drugog ugla jeste da nema uopšte policija, da demonstranti sami regulišu saobraćaj. Kakva je situacija tu? Dakle, Danilo, ovo je tačka gde treba svi da se okupe, da tako kažem, odnosno da se ljudi koji su možda još uvek u Kneza Miloša na početku stignu do kraja i ovo je tačka odakle će svi zajedno da krenu. Oko mene su ljudi koji samo inicijativno idu ka Gazeli. Policije u pravu si apsolutno nema, što donekle može biti zabrinjavajuće s obzirom da je ovo ipak most i da je ipak autoput i da saobraćaj i dalje ide, isto kao što i ljudi pešače i evo stoje sa strane mosta, čekaju taj trenutak da se svi okupe, odnosno da se okupi, da tako kažem, kritična masa dovoljna da blokira Gazelu. Dakle, ovo je to mesto, ljudi pristižu, ljudi su na mostaru, ljudi su iza mojih leđa, ljudi su ispred i čekamo taj trenutak kada će da svi, odnosno da većina stigne i da krene blokada, najverovatnije.
Hvala najlepše. Gledamo sad zaista i uživo smo slikom na mostu Gazela demonstrante koji sami regulišu saobraćaj. Sad se ja vraćam mojim gostima u studiju. Nema policije uopšte i vidimo sada kadrove koji nas malo i brinu. Profesore, malo zabrinjavajuće. Imali smo sličnu situaciju kada smo imali blokadu Gazele oko protesta oko Rio Tinta. Očigledno da je došlo naređenje sa političkog vrha da se policija ne angažuje. Time se otvara prostor za neke možda nezgode koje bi vlast verovatno iskoristila da označi proteste kao nasilne kako bi ih delegitimisali. To je jedan manir nedemokratske vlasti koji vidimo, koji smo viđali na kraju krajeva i tokom 90-ih godina. Nažalost, ništa se bitno nije promenilo. Sada, gospodine Piljanin, čuli smo u prethodnom javljanju da vidimo leđa ovom, pa da ne citiram. Ovo je neizdržljivo. Lakše mi je sa dva veštačka kuka da izađem na protest. Pa sve su ljudi rekli. Ne moram baš da također da ponavljam kompliment koji je čovek udelio, ali taj čovek zbog koga je ovo danas se događa bi trebao zaista, verovatno on drugo ništa i ne radi, gleda televizore, trebao bi dobro da se zapita da je on povod ovolikom broju ljudi, ovim događajima, ovoj blokadi ulica, ovom trošenju energije i da proceni, ako ne može sam da mu to neko kaže, da nije vredno. Ničija vlast nije vredna da se na ovaj način troši energija naroda, da se da ovi ljudi stoje ovde zaglavljeni. Da, sad gledam upravo i sad izvinjavam se, znači u potpunosti vidimo da je zaustavljen saobraćaj na mostu Gazela iz pravca grada ka Novom Beogradu. Gospodine Preradoviću, i od vas želim da čujemo od subote prošla kada su počela priča o celim protestima koji su najavljivani za ponedeljak. Naprimjer, na televiziji Pink, evo ja sam subjektivni osjećaj, na svakih 20 minuta čini mi se mogli smo da čujemo opozicija gradi, sad ja parafraziram, svoju politiku na mrtvoj deci i mediji oko njih. I od tada je, čini mi se, pokrenuta na najjače ta propaganda na mašina. Da, zanimljivo. Demonstranti su sad prešli i na drugu stranu, izvinjavam se, iz pravca Novog Beograda ka gradu. Zanimljivo je da nas o takvim stvarima obaveštava televizija koja je prepoznata već dugi niz godina po etiketiranju, targetiranju neistomišljenika, uključujući i onaj nesrećni spot o pokojnom Oliveru Ivanoviću, pa potom puštanje, koliko čujem filma, ja ga nisam pogledao, o pucnjavi u školi i tako dalje. Dakle, sve je to očekivano sa grupom ili volumentom dvorskih analitičara koji za sitnu apanažu rade to što rade, nesvesni koliku štetu nanose. Ono što je meni... Mislim da su svesni. Da, ili su svesni. Mislim da to rade s predumišljajem. Moguće da rade s predumišljajem. Ovako bi imao neko opravdanje. Da, možda je Ranko u pravu, ali nisam siguran da svi dobacuju dotle. Možda su među vremenu izgubili donekle taj kritični odnos prema tome što rade. Vertikalu, da. Ono što je meni fascinantno jeste strah sa kojim reaguje režim. I nema nikakve dileme da to što je zakazano 26. maja je pokušaj da se ispliva iz ove situacije koja je krajnje neprijatna po režim, posebno ako protesti budu disperzivni i ako se rašire u većem broju po ostalim gradovima, a postoje indicije da će se to desiti. Sad smo ostali, izvinjam se zbog signala. Izvinjam se, to onda ne možete da kontrolišete tek tako. Idemo sada uživo slikom kod naših reportera. Naši reporteri Marija Čanković, Željko Veljković, Jelena Kikić, Marko Novičić i Đorđe Mijailović sve vreme prate proteste u glavnom gradu.
Gradu. Idemo do Jelene Kikić. Jelena, sve vreme pratimo i uživo sliku sa Gazele. U potpunosti je sada i blokiran saobraćaj. Šta se dešava na Gazeli? Da, Gazela je blokirana. Dakle, planovi se menjaju u hodu. Kako ljudi pristižu, tako u principu u miru i vrlo sabrano i staloženo rade ono što su nameravali. Dakle, u ovom trenutku Gazela je blokirana. Blokirana je i jedna i druga traka. Što se saobraćaja tiče, on je zaustavljen, ali sa druge strane ne čuje se ona standardna nervoza kao što je trubljenje ljudi koji izlaze, koji psuju. Čak evo sada vidim ljudi koji idu, pokušavaju u rikverc da se vrate ka Novom Beogradu. Sve više i više ljudi stiže i za sada saobraćaja nema i Gazela je potpuno blokirana. Hvala. Hvala. Najlepše, idemo mi odmah sada uživo i do Marija Čanković. Marija, gde se ti nalaziš u ovom trenutku? Danilo, ja se nalazim na kraju, odnosno na početku ulice Kneza Miloša i moram da vam kažem da sam ja ovde stigla pa sigurno pre nekih okvirno desetak minuta i da ljudi i dalje pristižu. Ja ne vidim kraj ovoj koloni, zaista sa ove tačke gledišta to i ne uspevam da vidim, ali oni i dalje pristižu, eto već nekih desetak minuta. Čula sam i koleginicu Jelenu Kikić, ja odavde zaista ne mogu da vidim Gazelu, ali ne vidim kraj ljudima, to je ono što mogu da vam kažem sa ovog aspekta, dakle i sa jedne i sa druge strane, da ljudi pristižu i da ih je sve više. Eto, Gazela je sada blokirana. Mi se nalazimo ovde, kao što možete videti na slici, na kraju, odnosno na početku ulice Kneza Miloša, gde zapravo počinje Gazela i da polako sve više ljudi dolazi. Ono što je svakako, ja bih se usaglasila i sa koleginicom Jelenom Kikić, jeste da je zaista mirna atmosfera. Tako je bilo malo pre. Jedino smo uspeli da čujemo. Hvala ti, Marija Čanković. Idemo mi sada odmah i do... Izvini, Marija, što te prekinem, idemo odmah slikom i do Marka Novičića. Marko, kakva je situacija kod tebe? Potpuno neverovatno. Evo, ja mogu da potvrdim ovo što je Marija rekla. Dakle, skroz gore do Pionirskog parka i dalje se vidi kolona ljudi koji se sve vreme ovde slivaju. I to nije jedna od onih sporih šetnji na kakve smo navikli. Ljudi se kreću prilično brzo i mi, pokušavajući da stignemo organizatore protesta, da razgovaramo i sa njima, nekako sve vreme jurimo ka tom početku kolone, ali nam on brzo odmiče, jer vidite, ovde je zaista ogroman broj ljudi koji prilično velikom brzinom prolazi ovde i kažem vam, kraj se ne vidi do Pionirskog parka. Ja bih se usudio da kažem da je barem onoliko ljudi koliko je bilo i na prošlom protestu. Hvala ti najlepše i za kraj idemo samo još do Željka Veljkovića. Ako imamo signal, ako nas Željko čuje. Željko, gde si ti? Ti si sa demonstrantima na Gazeli, ukoliko ne grešim. Tako je, mi smo se upravo popeli na Gazelu, dakle, sada smo na Gazeli i kako je ovo put za Novi Sad, onda smo sreli čoveka koji je valjda krenuo peške kući u Novi Sad. Brajan Brković, ili kako bi predsednik rekao, onaj Brković sa čudnim imenom, iz Novog Sada, tebe svako malo uhapse negde, danas nisu? Danas nisu i ne planiram da me hapse, mada sa ovom vlašću nikad se ne zna šta može da se dogodi. Hvala ti zaista na ovako jednoj najavi. Došli smo iz Novog Sada zapravo da bi pokazali jednu apsolutnu vrstu solidarnosti sa celom Srbijom, jer ne treba više da čekamo da neko bude ubijen pa da svi izađemo u velikom broju na ulice. Znači, treba da pokažemo da postoji kritična masa ljudi koji su zaista spremni i solidarnošću, empatijom da stanu nasuprot jednog sistemskog nasilja koje je generisano u tom jednom centru čisto radi budućnosti, ali zaista sve dece, ne naše ili njihove. Kako ti se čini koliko je ljudi ovde danas? Iskreno, rođen sam 93. 2000-te se ne sećam, ali ubeđen sam da je ovo najveći broj ljudi na nekom protestu na kojem sam ja ikad bio, a u pitanju su i jedan od 5 miliona i protesti protiv diktature i ulski protesti, zaista različiti protesti. Ovo je jedan broj koji ja nisam video. Neću se prljati sa ciframa, ali ja mislim da ovde ima sigurno preko 60.000 ljudi. Hvala mnogo i sad peške za Novi Sad. Bio to Brajan Brković, a mi smo evo sada na Gazeli, sad će Beograd na vodi desno pored nas uskoro.
Hvala ti najlepše, Željko. A sad će uskoro i dnevnik Nove i dnevnik Nove. Sve vreme uživo pratimo proteste. Za kraj nemamo odavno više vremena, ali u jednoj rečenici, ako možete mi kažete, šta smo videli danas na ulicama Beograda? Bunt protiv nenormalnosti. Profesore? Videli smo jedno veliko nezadovoljstvo građana i rešenost da se istraje u protestu protiv autoritarizma. Videli smo Beograd, nadam se i Srbiju, koja više neće da ćuti, jer najstrašnija rečenica koju sam ja ovih svih dana od tih tragedija čuo jeste da godine tišine dovode do minuta ćutanja. S tim ćemo da završimo specijalno izdanje među nama. Kratka pauza, odmah od 19:30 dnevnik Nove. Naši reporteri su na ulicama Beograda i prate protest Srbija protiv nasilja. Ponavljam, blokiranje u potpunosti saobraćaj preko mosta Gazela pre nekih 15 minuta. Zaustavljen saobraćaj i u Kneza Miloša i ispred Skupštine grada. Opšti utisak svih onih koji su na terenu jeste daleko veći broj ljudi u odnosu na protest održan u ponedeljak. Ostanite i dalje uz program televizije Nova. Ubrzo ponovo smo na ulicama Beograda uživo.